Klinč je stigao i u Mladenovac. Moj današnji, ja sam zapravo njegov gost, dakle, moj domaćin Matija Pavlović, momak koji se bavi kickboksom, ali ono što je zanimljivo, ne u Srbiji, već u Italiji. I ako se pitate zašto je on sad dobio prostor kod mene u Klinču, pa postoji način da i vi budete deo Klinča, da dobijete intervju. Ako vas bude zanimalo, vi se javite pa ćete čuti koji je to način. A ja sam došao zato što je naš zajednički prijatelj Dušan rekao da si ti jedan perspektivan momak i da od tebe može da bude nešto. Pa evo, dajem ti priliku da to mojim gledalcima i dokažeš. Dobro, ja tebi došao u Mladenovcu. Pozdrav, Željko, s moje strane i pozdrav za svu tvoju publiku koju nas gledaju. Pa sad, da sam ja perspektivan, možda nije sad baš ono, mislim, ja to tako ne gledam sa svoje strane, ali kad mi svi tako već pričaju, neka bude, ajde, kao da sam, da kažem, onako... Hoću da kažem da si skroman i da, da to što ti ljudi kažu da si perspektivan, ti ne misliš da je tako. Pa mislim da je tek vreme da se ne bi ljudi, pazi, ne bi ljudi govorili da si perspektivan. Perspektiva znači da ćeš nešto u budućnosti da uradiš. Možda do sad nisi, ali sigurno hoćeš. Ne bi džabe bio tu gde jesi, ne bi džabe radio za Italijane koji nemaju jaku kickboks scenu, znači s obzirom na to da je Srbija druga vele sila u svetu kickboksa, nije čudo što si tamo. Kako si otišao tamo? Pa, otac mi je tamo radio već par godina i ja sam ovde odrastao sa majkom i vreme je bilo došlo da se spoji porodica i krajem 2009. godine smo ja i majka otišli autobusom za Italiju i počeli smo novi život. Ovde sam bio, počeo školu, vrtić, sve, počeo sam... Imao si 7 godina kad si otišao? Da, skoro 8, eto tako. Da. I ništa, tamo je sve novo bilo, još sam bio mali da ja shvatim šta me tek čeka, na primer. Ali brzo sam se navikao, brzo sam savladao jezik, što je najbitnije, i brzo sam se orijentirao u novu, kao tu grupicu, kao srećom, imao sam dobre drugare u školi, nikad ono, nisam imao neki problem sad da mi izdvajaju i tako neke klasične stvari koje se nažalost dešavaju u stranim zemljama prema nama. Da. Dobro, s obzirom na to da si tamo otišao kao vrlo mali, otkud da si izabrao baš kickboks i kako se razvila ta ljubav? Pa, nisam ja izabrao kickboks, više je bilo to, ja sam na početku trenirao vaterpolo. I preko vaterpola lepo mi išlo, bio sam u Breši, trenirao sam lepo i sve to bilo super. Međutim, jednog leta sam imao neku povredu kičme i to je zaustavilo. Nisam mogao par meseci da normalno hodam, da imao sam probleme, nisam mogao sportom uopšte da se bavim. Međutim, posle sam počeo, gledao malo, kao što su svi klinci, Mirka Filipovića, Fedor Emelianenka i tako, i to me baš fasciniralo. Njihove borbe i sve te stvari. I počeo sam malo da se raspitam, da gledam ko je, na primer, Dušan Đakić, ko je Vaso Bakočević, i video sam da to uopšte nisu momci kao što svi pričaju, na primer, da su oni glupi, da nemaju gram mozga. Naprotiv, da su to mnogo pametni momci, ne samo oni, nego svi, većina MMA boraca kao i kickboksera. I počeo sam da pričam već svojima da hoću to da počnem da treniram. Naravno, majka nije bila za to, ali ipak su oni posle prihvatili to i počeli da me podržavaju oko toga. I imao sam sreću, jedan dobar klub,
baš blizu kuće i srećom taj trener zna mnogo dobro ovog Đorđa Petrozijana i imao sam priliku da ga upoznam i da ga vidim par puta i da radim svoj prvi meč protiv u njegove organizacije, pošto prave uglavnom za amatera ima i onaj ima prave kao neki prave svoju neku svoje neke evente Petroze Manija i ostale neke gluposti gde povlače svoje borce uvek. Debitirao sam posle 5 meseci, ja mislim 5-6 meseci protiv jednog borca koji je bio iz Muay Thaia i radio je, ne znam, bio već profi borac, a meni je bio prvi meč i izgubio sam na poenima. Sad, moji drugari iz kluba i svi pričaju da sam ja trebao da dobijem, ali, bože moj, ja sam kriv što je došlo do odluke sudaca, tako da, nije mi krivo sad, dosta sam naučio iz tog meča i taj dečko je dosta iskusniji bio od mene, ne samo u amaterskoj karijeri, nego i u profi. Ali to me nekako, da kažem, dodatno motivisalo da mesec dana posle toga se prijavim sa svojim trenerom da idemo na Cup Petrozijan, koji je kao bio event koji je organizovan za mlade borce. I to je bio kao neki od 4 boraca i 60 kg, to je 62 kg. I samo je bilo polufinale i posle ko pobedi ide u direktno finale. I isto i u drugom meču sam našao borca koji je iskusniji od mene, iako su pričali su da je on imao 1-2 meča, međutim, ja kad sam pričao sa dečkom posle meča, rekao mi je da je on neporažen, da on ima 10-0 skor, ali srećom, uspeo sam da ga pobedim i otišao sam u finale protiv ovog momka jednog koga trenira Đorđo Petrozijan. I uspeo sam i njega u finalu da pobedim i to je bio ta moja titula najbitnija koju imam, ta medalja koju sam osvojio, koja mi je najdraža, gde mi je gledao lično Petrozijan i baš sam ponosan za to što sam ostvario. Sad kad si pominjao kako se razvila tvoja ljubav prema borilačkim sportovima, uglavnom si pominjao MMA borce. Tako je. A otišao si u kickboks. Da. Jel razmišljaš eventualno u nekom trenutku da počneš i da se baviš MMA-om? Da, ja sam inače pre kickboksa imao neki event, zakazivali su se neki eventovi pre, dok sam još bio na waterpolu, ja sam uvijek bio fasciniran MMA borcima. Ja sam se prijavljivao i radio sam oko 10 mečeva za MMA-a i kako se kaže, samo sam odjednom prestao jer sam nisam bio siguran u sebe i u svoju, na primjer, stojku, svoj gard, jer sam sve to sam od sebe trenirao, izlazio sam na mečeve, nisam imao trenera, to se prosto tako ne radi i hteo sam prvo da nađem svoj klub, da naučim lepo da držim gard, da držim svoje stvari, sve što se kaže, lepo da odradim i posle da se vratim. Kako su tvoji reagovali, ok, rekao si za mamu, da ti uopšte kreneš sam u jedan tako ozbiljan sport? Pa, to za MMA ja im nisam tad pričao oko toga, ali za kickboks, naravno, na početku bili su protiv da izlazim na mečeve, to je bilo kao lomljenje nosa, lomljenje ovo, ono. Ali na kraju prihvatili su, jer dokazao sam im da to stvarno želim i da
i da sam baš zagrizao za to kao ni za jedan drugi sport i prihvatili su to i sad me potpuno podržavaju. A koliko si godine imao kad si krenuo u MMA? 16. 15-16, tako. I to je bilo amaterski, jel? Pa, amaterski to je bilo... Izađeš na meč i to je to. Nisu imali, što se kažu, štitnici, ništa, samo to je tako bilo. Ali, da objasnim bolje, to su bili borci koji... Ne znam ništa. Mislim, nisu... Nisu ni oni kao ja imali neku karijeru da su trenirali kickboks, ovo ono, ali... Znali su, izlazili su tu verovatno, ne znam ja zašto, verovatno iz kompleksa nekih ili ne znam. Na divlje što bi se rekao. Baš tako. I kakav ti tu skor bio? Pa 10-0. Si dobio ili izgubio? Ne, dobio. Dobio, 10-0 imaš. Znači u divljim mečevima u MMA imaš 10-0, dobro. Pa to je zavidan skor, ajde, nema veze što... Što ti borci nisu da, kao ni ti ništa znali. Pa. A ili ima to negde zapisano, ali imaš ti sad negde kao odeš i kao ja imam 10 mečeva? Pa, za MMA nemam nigde zapisano jer baš to su bile neke, da kažem, šljako organizacije, nije to ništa specijalno bilo. Jesi li dobio novac za to? Ne. Da. Ja sam to išao da probam, iz ljubavi isto. Morao sam da probam kao Mirko Filipović, dobro, da se bavim. A ko te vodio? Jesi imao neku Google, jesi sam izlazio, šta si radio? Sam sam izlazio. Nije... Pa znam, izgleda ludo, ali jednostavno tako i baš su me tako isto i gledali kod organizacije, kao da nisam normalan, pošto sam izlazim. Ali prosto tako je bilo, tako je trebalo da se desi i možda ne bi bio danas ono što jesam. Da, toga nije bilo. Jesi kontraš kao Mirko Filipović? Nisam, a mogu da budem. Pošto vidim da njega već drugi ili treći put pominješ, pa očigledno da ti, pa, da ti je idol. On je jedan od razloga za koji sam počeo, za koji sam zavoleo MMA sport. On i Fedor Emelianenko. Njih dvoje su mi najbolji, najmiljeniji. A znaš šta je Fjodor meni rekao kojemu je meč u karijeri najteži bio? Ne znam, mogu da pretpostavim možda, ne znam. Da, vrlo je lako. Pa, protiv Mirka, zato što da. Baš je bio, da. Sećam se, rat. Otprilike si izabrao dva borca koje nema ko ne voli. Baš tako. Da. I pravi su uzori, pravi su uzori. I sad, počeo si da se regularno baviš kickboksom i kako to ide? Pa, trenutno sam radio 3 meča u full kontaktu i jedan u lightu. Međutim, ja nisam trebao da radim taj light, nego je to bilo za svetsko prvenstvo. Ja sam na početku trebao da radim full kontakt i u finalu odjednom, protivnik, trebate da radite kao light. I nisam mogao kažem ne, tako da sam izašao i nažalost dobio sam 2 kaznena poena. Zbog jakih udarca i izgubio sam taj meč u finalu i rekao sam više nikad light jer to prosto nije za mene. Našao sam protivnika koji je mnogo bio više od mene i prosto nisam mogao da mu priđem u light verziji, da se adaptiram na to i nekom stilu borbe. A to svetsko prvenstvo bilo u okviru Vako organizacije ili neke druge? Pa u Italiji je bilo u Milanu, ne znam, tu valjda svake godine se organizuje i makar je tako meni moj trener rekao, da se svake godine 2 ili 3 tako dođu u Milano i napravi se to svetsko prvenstvo. Bilo je dosta zemalja, sećam se Rusija, Poljska, baš je dosta zemalja bilo. Je bilo Srbije? Nažalost nije. Onda nije ovako. Da. Da. Da, nije ovako zato što... To podržava Fight One, to je organizacija koju drži Đorđe Petrozijan i njegov brat Armen. Da li to znači da si ti formalno ili neformalno reprezentativac Italije?
Pa... Neka bude da sam reprezentativac, ali ja sam Srbin, ja bih pre za Srbiju da nastupam. Ali nije bilo sad, na primjer, da oni najavljuju mene da sam ja iz Srbije ili Italije. Najavljivali su samo ime borca, tako da... Ili imaš neke kontakte sa trenerima ili ljudima iz ovakvog saveza u Srbiji da neko zna za tebe pa da te eventualno u nekom momentu i pozove da nastupaš za našu selekciju? Pa, kontakte iskreno nemam, jer nisam puno od u Srbiji, dođem na 2-3 puta godišnje, ali skorije sam planirao da odem da obiđem tako neki klub, ako mogu, kod Miše Bačulova, da odem u Ohile i Car Dušan Silni, bilo gde su od tih, malo da kažemo, većih klubova, da sebe testiram na kom sam ja nivou, pošto su tamo stvarno ozbiljni borci, a i možda neko mene pogleda, kaže da nisam loš, što se kaže, i da možda napravimo neku priču. Dobro, ovo sve što si pomenuo, to su profi klubovi. Ja sam te pitao za Vako, pitao sam te za amaterski kickboks, za reprezentaciju Srbije. Da li si bio sa bilo kim u kontaktu, da li znaju da postojiš? Pa, ne verujem da znaju da postojim, ne verujem. Dobro, sad će znati. Sad će znati. Da. Nadajmo se. Dakle, s obzirom na to da si pomenuo i Car Dušan Silni i Ahile, verovatno planiraš da se vraćaš u MMA. Tako je. Dobro, s obzirom na tvoju građu, ti bi imao prođu, jer nema mnogo boraca u toj kategoriji u Srbiji, to do 63 kg, ajde tako da kažem. Da, to je istina, a i u Italiji ima baš malo boraca do 60 kg. I koliko je to plus, toliko je minus, jer u amaterskoj karijeri uvek će da te puste na nekog teže kao samo da odradiš meč. I zato može da se desi da se izgubi i da se dobije mnogo mečeva. Tako da, ali mene to nešto ne zanima. Ko hoće neka dođe, meni je sve jedno, bitno da se odradi meč i to je to. To kad si radio taj divlji MMA, koji skor si rekao, a kako si dobio meče? Pa generalno nokautom, jer... Svi borci nisu znali većinu ni garda drže, spušten gard i samo su letali čepovi i to je bilo to. Znači, gledao si Vasa Bakočevića i naučio čepinu. Baš tako, naučio čepinu. Dobro. Da li tamo, tu kod Petrozijana, imaš neku novčanu nadoknadu, da li si stipendista ili plaćaš svoje treninge, u kom si statusu tamo? Ne, kod amatera on uglavnom ništa ne plaća, iako ima kod svojih nekih kojih on gura, da ih plaća samo da izlaze zbog njega, ali ja sam u drugom klubu koji je ispod klub njega i dolazimo tamo često da treniramo sa njegovim borcima. Pa čak i sa njim, on nam neki par puta izdržao treninge. I to nam mnogo znači, zato što on je mnogo opasan borac, opasan tehničar. I mislim da niko ne može bolje da nauči tehnički udarac od njega. U kickboksu priča. Ti si u Italiji sa roditeljima, a znamo da je najveći udar pandemije bio upravo tamo, u toj zemlji. Kako si ti, šta si radio za sve to vreme, kako si izdržao karantin? Pa, baš dan kad su zatvorili sve prodavnice, kad se sve baš zatvorilo, ja sam na taj dan trebao da imam meč. Trebao sam da branim italijansku titulu protiv istog dečka protiv kojeg sam osvojio. I, nažalost, taj meč se otkazao zbog korone, nisu smeli kao da rizikuju.
I sve odatle počelo, ja nisam očekivao. Prve dve, tri nedelje je moglo da se izlazi napolje, ali posle su udarili karantin strog. Niko iz kuće nije smeo da izađe, samo jedan član porodice, dok, na primer, moj otac i majka nisu mogli zajedno da izlaze. Mogao je samo jedan iz člana porodice da izađe. I to su stroge kazne bile ako vas uhvate da je vas više izašlo. Generalno trenirao sam, imao sam srećom preko puta stana drugara iz mog kluba koji je i on trenirao, pa smo naručili fokusere preko interneta i trenirali jedno dobri dva meseca zajedno. I mogu priznat da nisam nikad bio u boljoj formi, baš smo lepo trenirali. I uglavnom trening, uveče kompjuter, ujutru škola, ono malo što je trebalo preko interneta i to je to. Uglavnom uživancija neka. Kakav status imaš u školi s obzirom na to da si, ajde, iz Srbije i da si borac, da si neko ko se borio u MMA mečevima i u kickboksu? Kako te gledaju? Pa ne osuđujem. Mislim, svi mi kažu kao da to nije neka normalna stvar, ali u školi me znaju, makar da sam sportista, i znaju da nisam neko ko pravi probleme, da nikad pravi problem u školi nisam, da napolju pogotovo, i tako. Tako da i oni isto, prihvatili ili ne, to je to. I je sad došao u Srbiju malo da se odmoriš ili da radiš, treniraš, vežbaš, koji su ti planovi? Pa uglavnom na odmor dolazim, ali redovno treniram, imam par drugara koji su iskusniji, da kažem, čak i od mene u kickboksu, pa treniramo zajedno, pomažu mi o održavanju kondicije. Ovde u Mladenovcu? Da. Kakva je situacija sa klubovima u Mladenovcu? Tu nisam baš naročito upoznat, ali ne zvuči mi poznato da ih ima više. Pa nisam ja nešto naročito upoznat. Znam da Vlada Banović Strahinja je imao klub, ali da je zatvorio. Znam da je on imao solidan, dobar klub, ali zbog nekih njegovih problema porodičnih nije on mogao više da trenira i on je zatvorio klub. Znam da ima Ivan Jakovljević Žuća, koji je, ne znam se sećate, bio u Put ka vatrenom ringu. Kako ne? E, on drži klub, borački klub Čopor, ovde u sportskom centru, i neki put dođem pa ih obiđem, onako čisto da odradim par sparinga sa Žućom i da odradim malo na neki džak i čisto onako, bez veze. Ništa nije bez veze. I kad se vratiš u Italiju, onda, kad kreće škola tamo, jesi završio školu ili? Nisam, imam još dve godine, pošto tamo traje 5 godina škola, bilo koja, znači, ima profesionalni smer koji je 3 godine, ali generalno škola traje 5 godina. I planovi su mi kad se vratim tamo da se vratim treninzima u mom klubu, i da se nadam kao prvo da se ne vrati korona, da se vrati sve u normalu. I neke onako standardne stvari, da malo šetam psa, da sve je nešto u skladu, da se uživancija. Reci mi, kakva je epidemiološka situacija sad tamo? Kakva je situacija sa koronom u Italiji? Pa, u tom gradu gde si ti konkretno? Pa koliko sam čuo, koliko mi pričaju moji prijatelji odande, nije loša, stvarno, bili su otvorili klubove, diskoteke, kafiće, sve, ali međutim sad se, pored toga, malo sve vratilo i odlučili su opet da zatvore diskoteke, ali mislim da je sigurno bolja situacija nego u Srbiji, iako ne izgleda. Da, pa dobro, vidjet ćemo, mi i ne znamo kako je realna situacija u Srbiji. Bukva, baš da. Tako. Da, rekao si da si bio vaterpolista,
i posle toga prešao u borilačke sportove. Da nisi sve to radio, da li bi se bavio možda nekim drugim sportom? Da si nekada razmišljao o tome? Pošto imaš građu, recimo, za fudbalera. Pa, sigurno si dovoljno brz da budeš neko krilo ili tako nešto. Pa, brz jesam, ali za fudbal generalno mislim da nisam. Trenirao sam kao mali, međutim to nije išlo. Mislim, vjerojatno da bi se trudio, bi mogao nešto da postignem, ali prosto me to nije zanimalo. Zanimali su me neki, da kažem, malo drugačiji sportovi, kao što su, na primjer, waterpolo i kickboks. Negde te trebaš sam da se dokažeš, a ne gde treba da uključeš timski rad. Negde gde trebaš sam da dokažeš i sebi i drugima da ti možeš. Da. Ja mislim, od svih ljudi s kojima sam radio, da si ti jedini bivši waterpolista. Retkih. Stvarno ne mogu da se setim da je bilo ko od boraca bio prvo u waterpolu. Ilke je bio košarkaš, Vaso je bio fudbaler. Samo isto košarkaš. Samo Lazić košarkaš? Pa mislim da je bio, jer mi ste su pričali da... Ja to ne znam stvarno. Za to ne znam, ali moguće. Đakić je počeo kickboks, dobro, on je baš u borilačkim sportima. Dakle, stvarno, ni jednog waterpolista ne znam, to je ovo zanimljivo. Dobro, ali kod tebe je prevladala ljubav prema određenim borcima, pa si prateći njih i ti polagao u tom sportu. S obzirom na to da, dobro, Fjodor još se kao nešto borio, ali pred sam kraj karijere, da je Mirko prestao da se bavi borilačkim sportovima, imaš li nekoga koga pratiš, koga voliš, ko ti je sad idol? Imam, naravno. A da nije Vaso Bakočić? Nije. Pa trenutno mnogo pratim Aleksandra Rakića. Meni je on inspiracija za trening, kad vidim njega kako trenira preko Instagrama, kad kači story i postoje slike, daje, da kažem, i meni motivaciju da mogu sve da radim. I on je trenutno najveća, da kažem, motivacija za trening i za sve generalno u životu, da šta god da ti se desi, mislim da može da se to popravi, da se samo gura dalje, bitno je da imaš u glavi svoj cilj. Rakić je definitivno dobar izbor i po meni sigurno budući šampion UFC-a. Tako. Maštaš naravno o nekoj većoj organizaciji? O tom pojasu. O pojasu? Ne samo o pojavljivanju. Prvo da dođemo do nekih ozbiljnijih borbi, pa posle možemo da razgovaramo nekim... Dobro, sad reci mi, ti si trenutno u kickboksu, a da ti neko ponudi da radiš MMA meč, da li bi sada prihvatio? Pa, verovatno bih. Dosta sam siguran u svojoj stojci, a jedino što rvanje mi je, sam dosta zapostavio, i morao bi malo da radim na tome. Baš sam hteo skorije da radim neko vreme samo rvanje, pa posle da pređem u neki bolji MMA klub. Ali prihvatio bih, verovatno. Prihvatio bih, što ne bih. Imaš neki borilački nadimak? Ne. A kad bi imao, koji bi bio? Jel bi dao sam sebi neki nadimak? Pa ne bih, ali ne treba mi to, mislim. Možda kad se bude nešto desilo, pa možda i toga izvučem. Dobro, da, još si mlad, ima još vremena za dokazivanje. Pa ja mislim da za prvi put da nam je sasvim dovoljno da te predstavimo srpskoj publici i nadam se da sledeći put kad budemo radili da ćeš već biti formiran borac, da ćeš imati neke bolje rezultate, da ćeš se i ti sam opredeliti za jednu od te dve discipline koje smo pominjali, pa neka to bude i kickboks, mada ja bih voleo da dobijemo jednog MMA borca u tvoje kategorije. Ima par tih nekih momaka koji su stvarno dobri,
ali čini mi se da se uvek nekako fokus baca na one teže kategorije. Naravno, kao i uvek. Evo, Matija je bio danas moj domaćin, možete to biti i vi, javite se preko Instagrama ili Facebooka. Matija, hvala ti još jednom što si mi pozvao i što smo radili ovaj razgovor i nadam se da si ti uživao isto koliko i ja. Naravno, hvala i tebi što si uopšte prihvatio da me intervjuišeš, pošto da možem slobodno kažem, nisam niko i ništa, niko me ne zna, a prihvatio si da radiš intervju sa mnom i dao mi priliku da me neko upozna, neko od, da kažemo, većih imena. To i jeste bila ideja Klinča u osnivanju, još kad sam počeo da radim na radiju, tako da meni je bilo zadovoljstvo i želim ti sve najbolje u nastavku karijere. Hvala ti puno takođe.